Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad 25. posebne sednice Narodne skupštine Republike Srbije u 11. sazivu. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika, konstatujem da sednici prisustvuje 87 narodnih poslanika. Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 97 narodnih poslanika, odnosno da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Da li neko od predsednika, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa želi da zatraži obaveštenje ili objašnjenje u skladu sa članom 287 Poslovnika? Reč ima profesor dr. Vojislav Šešelj. Izvolite, dr. Šešelj. Dame i gospodo narodni poslanici, ja postavljam pitanje premijeru Ani Brnabić i ministru inostranih poslova Ivici Dačiću, zašto niko od njih nije reagovao na izjavu koju je u ponedeljak dao komesar za proširenje Evropske unije Johannes Hahn. On je rekao da u Evropskoj uniji nema mesta za one koji negiraju genocid u Srebrenici, a mislim da je krajnje vreme da naša vlada kaže zaista nema mesta za Srbiju u Evropskoj uniji, hvala vam, mi nećemo u Evropsku uniju. U Srebrenici nije bilo genocida, a napokon vlada Republike Srbije treba da prikupi svu raspoloživu argumentaciju kojom bi obavestila svetsku javnost da je reč o velikoj podvali u kojoj je učestvovao Međunarodni sud pravde tako što uopšte nije proveravao da li je bilo genocida, nego zdravo za gotovo, zahvaljujući Radetu Stojanoviću, jednom izdajniku koga je Drašković tamo poslao da zastupa našu zemlju po tužbi Bosne i Hercegovine. Uopšte nije proveravano da li je bilo genocida, nego su se pozvali na presudu generalu Krstiću, a general Krstić je osuđen za pomaganje i podržavanje genocida, mada ta krivična dela ne postoje u konvenciji o genocidu. I do tada niko nije bio osuđen za genocida, oni njega osuđuju za pomaganje neutvrđenog genocida, jer se genocid ne može utvrditi dok se konkretnom čoveku ne dokaže da je imao genocidnu nameru. Ja vas danas upućujem na upravo štampanu knjigu Milivoja Ivaniševića Saga o Srebrenici, u kojoj imate konkretne poimenične podatke da muslimanski sudovi u federaciji donose rešenja kojim se udovicama menjaju datumi i mesto smrti supruga, i kaže se u rešenju da je to zbog toga da bi ona mogla da dobije odštetu od holandske vlade. To piše u rešenju. Zatim utvrdio je Milivoje Ivanišević da je skoro 1000 ljudi koji se vode na spisku nestali u vezi sa Srebrenicom glasalo na izborima 96. godine, da su u međuvremenu postepeno umirali jer su bili u tim godinama i sahranjivani kao sveži leševi u memorijalnom centru u Potočarima, a ne kao iskopane kosti, kako oni vole da kažu, iz masovnih grobnica. Ovde ima i 86 fotokopija raznih dokumenata gde se falsifikuju podaci i ljudi koji su poginuli 92. 3. i 4. godine proglašavaju da su ubijeni, da su streljani u julu 95. godine. Ono što je ovde važno napomenuti, premijer Brnabić kaže je bio strašan zločin. Ma jeste strašan zločin kad se strelja između 1000 i 1200 zarobljenika,
ali je još strašniji zločin kad muslimani u Sarajevu ubiju između 4.000 i 5.000 srpskih civila. Pa niko ne postavlja to pitanje, čak i Srbija na to u priličnoj meri zaboravila. Ne smemo više da nas prati taj kompleks Potočara, kompleks Srebrenice, hoćemo istinu, ali potpunu istinu. Ja sam se potrudio da u dva toma od po 1.000 strana i više od 1.000 strana koncentrišem sve podatke do kojih smo do sada došli i na putu je i treći tom u kome ću to dovršiti. Ali to je posao koji treba da vlada Republike Srbije okonča, da stane svojim autoritetom iza podataka, da ih naravno prvo proveri, a onda kaže celom svetu nemojte više da se s tim stvarima igrate. Genocida nije bilo. A ko je organizovao zločin, to niko nije pokušavao da utvrdi. Na pet mesta je bilo streljanje, ustanovljeno je samo na jednom mestu, na vojnoj ekonomiji Branjevo, ko je streljao oko 300 muslimana. Jer je tamo bio onaj Erdemović. A na četiri mesta se ne zna, ali se zna da nije bio ni jedan pripadnik Drinskog korpusa. Ni jedne brigade u sastavu Drinskog korpusa. A i sam Erdemović govori o velikoj količini zlata i deviza koja je došla u oči tog streljanja. Dakle, neko je spolja spremao to, Beara koji je bio glavni organizator na terenu, umro je, odneo sve tajne sa sobom u grob, do kraja je čutao, mi to moramo sad na drugi način da utvrđujemo, ali imamo podatke iz izveštaja Holandskog centra za istraživanje ratne dokumentacije, za ratnu dokumentaciju, da je specijalna jedinica SAS-a bila na području Srebrenice u sve vreme streljanja. Hvala, da su vojnici SAS-a dolazili naveče u holandsku bazu da se peru, da skidaju blato sa sebe, da čiste oružje i tako dalje. Hvala, doktore Šešelj. Da li se još neko javlja za reč po... Izvolite, Vladimir Đurić. Izvolite, gospodine Đurić. Hvala lepo. Na današnji dan uputit ćemo pitanje tužilaštvu za ratne zločine. Naime, krivičnim zakonikom Republike Srbije, članom 387 stav 5, propisano je da ko javno odobrava, negira postojanje ili značajno umanjuje težinu genocida, ukoliko su ta dela utvrđena pravosnažnom presudom suda u Srbiji ili Međunarodnog krivičnog suda, kazniće se zatvorom do 5 godina. Međunarodni sud pravde u Hagu 2007. presudio je da se u Srebrenici desio genocid, i to je presuda koja postoji, za koji Srbija nije uradila ništa da ga spreči, iako je na to bila obavezana konvencijom o sprečavanju genocida. Haški sud za genocid osudio je ukupno 15 osoba za genocid u Srebrenici, sud BiH osudio je 25, još 4 postupka su u toku. Sve ukupno Haški sud i sudovi u BiH, Hrvatskoj i Srbiji do sada su osudili 47 osoba na ukupno 704 godine zatvora za genocid, zločin protiv čovečnosti i druge zločine počinjene u Srebrenici jula 1995. A Evropski parlament je u rezoluciji donete 29. novembra prošle godine izneo stav da žali zbog kontinuiranog poricanja genocida u Srebrenici od nekih srpskih vlasti, podsjeća ih da puna saradnja sa Međunarodnim krivičnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju i mehanizmom koji ga je nasledio takođe uključuje i punopravno prihvatanje i primenu njegovih presuda i odluka i naglašava da je priznavanje genocida u Srebrenici osnovni korak ka putu Srbije ka pristupanju ka Evropskoj uniji. Ovo su neke činjenice koje se nekima mogu dopasti ili ne. Nas zanima da nam tužilac za ratne zločine dostavi statistiku predmeta u vezi sa Srebrenicom, a Ministarstvo za evropske integracije i predsjednicu vlade pitamo kako će u svojim politikama reagovati na ovu odredbu rezolucije Evropskog parlamenta koju sam malo precitirao. Hvala. Vratimo u parlament da bi ovo rekao.
Reč ima narodni poslanik Miletić Mihajlović. Izvolite. Poštovani predsedavajući, danas želim da postavim dva pitanja ministru Šarčeviću. Prošlo je 15 godina od kada država nije više jedini izdavač udžbenika, odnosno od uvođenja privatnih izdavača udžbenika za osnovne i srednje škole. Prema nekim podacima u Srbiji je registrovano više od 80 izdavača udžbenika. To je ogromno područje za privatno izdavaštvo, jer u Srbiji ima oko 800.000 učenika osnovnih i srednjih škola. Zakon o privatnim izdavačima omogućuje priličnu slobodu i prostor u kome mogu da samostalno uređuju sadržaj, što nije uvek garant kvaliteta sadržaja udžbenika. Svedoci smo da je bilo dosta sadržaja koji nisu primereni za uzrast učenika, tako smo, na primer, u radnoj svesci za svet oko nas nalazili da je proizvod od grožđa vinjak, dakle alkoholno piće. Ili takođe iz knjige Svet oko nas za prvi razred pre više godina pisalo je da će sledeće godine avgust imati 29 umesto 31 dan, a april 31 i slično. Neki od ovih udžbenika su poučeni, ali da ne navodim brojne primere kada su udžbenici za istoriju sadržali netačne i politički obojene podatke bez naučne podloge. Kako udžbenik treba za učenika da bude autoritet znanja, odnosno da daje neporecive činjenice, a ne improvizacije, to je veoma važan kvalitet udžbenika. U tom smislu postavio bih pitanje ministru Šarčeviću. Da li se, polazeći od 15-godišnjeg iskustva privatnog izdavaštva, ministarstvo, odnosno komisije koje odobravaju pojedine udžbenike, vrše analizu sadržaja udžbenika za osnovne i srednje škole, polazeći od ciljeva i programa svakog obrazovnog ciklusa, od očekivanog ishoda obrazovanja na određenom nivou, odnosno da li postojeći udžbenici obezbeđuju taj kvalitet sa aspekta ciljeva i ishoda koji redovnim i obaveznim obrazovanjem treba da postignu. Drugo pitanje koje bih postavio ministru Šarčeviću odnosi se na osnovne škole koje se više ne koriste za svoju osnovnu namenu. Činjenica je da Srbiju već decenijama pritiska bela kuga, da se mnoge male sredine prazne i da nestaju čitava sela, da gubimo čitav jedan grad stanovništva u toku jedne godine. Vlada je u tom smislu preduzela strateške mere za borbu protiv bele kuge, ali one mogu da daju efekte posle više godina. Pražnjenje mnogih sredina uzrokuje i smanjenje broja učenika, tako da veliki broj osnovnih škola, naročito u seoskim sredinama, je već napušten, odnosno ne koristi se za osnovnu namenu. Kako se radi o velikom broju objekata, od kojih su mnogi u veoma dobrom stanju i predstavljaju veliku materijalnu imovinu države, želim da pitam ministra Šarčevića da li se razmišlja o tome ili da li je napravljen određen program kojim bi se školske zgrade sa pripadajućim posedima stavile u funkciju obrazovanja različitih sadržaja koji bi oživeli selo, na primer škole u prirodi, kampovi za mlade, kulturni sadržaj, seoski turizam, rekreativni programi i slično, ili da se ustupe seoskim zadrugama, seoskim domaćinstvima za njihove potrebe, pa i nevladinim organizacijama, na primer za potrebe izviđača, planinara, ekologa, za sakupljače šumskih plodova i tako dalje.
Tako bi se bar jedan broj stavio u funkciju i sprečilo dalje ruiniranje velike državne imovine, a verujemo da bi sve to doprinelo oživljavanju nekih napuštenih i depopulizovanih seoskih sredina. Zahvaljujem. Hvala kolega Mihajloviću. Da li se još neko javlja za reč po tački 287 Poslovnika? Đorđe Vukadinović, izvolite. Zahvaljujem. Ja sam već više puta ovde govorio da ova institucija poslaničkih pitanja je jedna od retkih oblasti iz delokruga rada Narodne skupštine i narodnih poslanika koja koliko toliko funkcioniše. Daleko od toga da dobijem odgovore na sva pitanja, naravno da ne, ali i drugi put ću apostrofirati adrese sa kojih odgovori uglavnom ne stižu ili uopšte ne stižu. Ali, kažem, većina subjekata, to jest objekata od kojih je traženo mišljenje ili odgovor, uglavnom odgovaraju. Nekada formalnije, nekada sadržinskije. U tom smislu sam ja dobio odgovor na moje neka prethodna pitanja od Ministarstva spoljnih poslova i od Ministarstva finansija. Ne kažem da sam zadovoljan tim odgovorima, ali isto tako konstatujem da oni nisu ni potpuno rutinski i formalni u smislu da su pokušali da pruže neko objašnjenje i razjašnjenje što jeste smisao ovog instituta poslaničkih pitanja. Podom, međutim, odgovora Ministarstva spoljnih poslova ima ih dva. Moram da konstatujem i da u jednom smislu tražim dopunu tog odgovora. Ticalo se reakcija ili nepostojeće reakcije Ministarstva spoljnih poslova i na onaj incident grubog vređanja i državljana Srbije i Srpske pravoslavne crkve od strane funkcionera, odnosno visokog službenika ambasade Crne Gore u Turskoj. I drugo, ticalo se, što je sada centralna tema mog pitanja, zabrane ulaska u Crnu Goru četvorice srpskih državljana. Dakle, četvorice srpskih državljana, intelektualaca, uzgred bude rečeno, Matiji Bećkoviću, Čedmiru Antiću, Aleksandru Rakoviću i Dejanu Miroviću je uskraćen ulazak i boravak na teritoriji Crne Gore. Odgovor koji sam ja dobio od Ministarstva spoljnih poslova i glasio povodom prvog pitanja da mi nismo reagovali jer je Ministarstvo spoljnih poslova preduzelo mere prema svojoj službenici, a što se tiče ovog drugog pitanja, odnosno zabrane ulaska u Crnu Goru, da Srbija u vezi s ovim pitanjem, citiram, neće uvoditi recipročne mere Crnoj Gori. Ja nisam tražio recipročne mere, ja sam pitao i sada ponavljam to pitanje, da li naše ministarstvo spoljnih poslova smatra da ima mesta bilo kakvoj reakciji, dakle bilo kakvoj reakciji, noti, pozivanju ambasadora Crne Gore u Ministarstvo spoljnih poslova, demaršu ili bilo kojem potezu ili meri iz domena diplomatskih mera na nešto što je, ponavljam i naglašavam, flagrantan slučaj i primjer kršenja ljudskih prava državljana Srbije i zabrana ulaska u Crnu Goru, a nije reći nikakvim kriminalcima i sumnjivim licima, već naprotiv uglednim intelektualcima, koji su neki poreklom iz Crne Gore, neki i nisu. Znači, u tom smislu tražim dodatno razrješenje od Ministarstva spoljnih poslova. Ali pohvaljujem trud da se odgovori nešto konkretno, a ne formalno. Moje drugo pitanje ide na adresu, i samo je kratko, ide na adresu Ministarstva prosvete, gospodina Šarčevića, i kojih pitam da li ministarstvo, ja sam čuo izjavu u medijima, ali to je jedna stvar, tražim zvaničan odgovor, da li Ministarstvo spoljnih poslova smatra da ima osnova da se i razloga i potrebe s obzirom na ono što se posljednjih dana dešava u javnosti i u medijima, da se pokrene istraga, inspekcijski postupak ili nešto iz delokruga rada Ministarstva prosvete u vezi sa priznavanjem, odnosno diplomom potpredsednika vlade i ministra unutrašnjih poslova gospodina Stefanovića. Dakle, samo kratko, da li ima osnova, da li će preduzeti ili neće preduzeti, ne ulazim u kvalifikacije tog dela. I poslednje, iako točno neće biti mnogo vremena, samo skrećem pažnju, a i pismeno ću uputiti dopis predsedniku Narodne skupštine gospođi Gojković, da skrenem pažnju na apsolutno neprihvatljivo i flagrantno kršenje i poslovnika i, rekao bih, ljudskih čak prava, pogotovo političkih prava opozicionih poslanika u ovom domu Narodne skupštine od strane, s jedne strane, predstavnika vladajuće većine, ali zapravo od strane predsedavajućih ovog parlamenta, koji u njenom odsustvu, pogotovo predsedavajući iz nekih koalicijalnih stranaka, odnosno mlađih partnera vladajuće stranke, ili ne žele ili ne smeju da se suprotstave
glasnogovornicima vladajuće većine i u tom smislu grubo krše Poslovnik, dozvoljavaju replike, ne od 2-3 minuta se završi misao, rečenica, to je korektno i kako rekao, to je u redu, nego replike od po 8, 10, pa čak i 15 minuta šefu, pre svega šefu, ali ne samo njemu, skupštinske većine Srpske napredne stranke, gospodinu Martinoviću. To blamira, rekao, i kompromituje i dobru volju iskazanu od strane predsednice u ovom domu, kao i pokušaj da ovaj dom koliko toliko funkcioniše u normalnim parlamentarnim okvirima. Zbog toga, jedan deo opozicije bojkotuje ovaj parlament, a i, kažem, i tretman ovih malobrojnih opozicionih poslanika ovde pokazuje da jedan deo, nažalost, Skupštine, pa jedan deo rukovodilaca Skupštine, odnosno predsedavajućih, nema dovoljno sluha za te formalne stvari. Ono što se sadržinsko kaže, da ne ulazimo, tu ima svega i svačega, to ćemo kasnije raspravljati o tim sadržinskim stvarima. Ali prosto formalno i proceduralno, ne dozvoljavaju se replike, ne dozvoljavaju se replike i dozvoljavaju se opoziciji, a dozvoljaju se beskonačan niz repliciranja koji traje 5, 10 i 15 minuta. Zahvaljujem. Hvala. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite, gospodine Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, upravo ste slušali prethodnog govornika 40 sekundi duže. Opa, bato. Dakle, to je double lucky man. Dva put sreća. Ne kupuje srećke, ali dobija na lutri. To je čovek koga ste stavili mimo dnevnog, mimo one liste govornika, da govori o Kosovu i Metohiji, na najvažnijoj sednici. I on se sad žali na proceduru. I zato ja mogu da kažem, ako tako vam i treba. Isto to mogu da kažem i za poslanika Đurića. Juče ste im po meni, mimo poslovnika, dali pravo na člana RIK-a i na zamenika člana. Iako nemaju od 12 do 14 narodnih poslanika u grupi, da bi to pravo ostvarili. Danas je poslanik Đurić, a moje pitanje prvo se odnosi na predsedavajući Skupštini, šta će učiniti povodom nečuvenog nastupa danas poslanika Đurića? Šta ćete preduzeti? Šta ćete preduzeti zato što postoji deklaracija Narodne skupštine o velikom zločinu u Srebrenici, gde se kaže da je to veliki zločin, ali ne i genocid? Mi narodni poslanici, ukoliko ne poštujemo dokumenta Narodne skupštine, ne zaslužujemo da budemo narodni poslanici. Tako je. Poslanik Đurić je zlonamerno ovde pročitao odredbe zakona koje se odnose na negiranje genocida. Zabranjeno je negirati genocid, ali samo onaj koji je utvrđen stalnim Međunarodnim sudom pravde, a ne Haškim tribunalom. Dakle, još jednom je grubo obmanuo narodne poslanike i ovde nekima pripretio kaznom zatvora. Zato je moje pitanje, šta ćete preduzeti s tim u vezi? Ja žalim za svim žrtvama u Srebrenici, ali za žrtvama oko Srebrenice. Da nije bilo žrtava oko Srebrenice, a radi se o 3267 osoba srpske nacionalnosti, od čega su najmanje 2500 civili. Da nije bilo žrtava, da nije bilo zločina oko Srebrenice, koji ima više elemenata genocida nego ono što bošnjački lideri tvrde. I Haški tribunal. Dakle, da nije bilo tog prvog zločina od 92. do 95. Verujem da ne bi bilo zločina ni 95. godine. Ja žalim za muslimanskim žrtvama, ali meni su drage izmišljene žrtve, one koje glasaju. Zašto su mi drage? Zato što su živi, zato što glasaju. A žalim za svakom stvarnom žrtvom, ali pitam, da li su srpske žrtve nezakonite? Da li su proglašene van zakona? Da li je neko od bošnjačkih lidera, čast Ibranu Mustafiću, ali od najjačih muslimanskih bošnjačkih lidera, da li je neko došao u Bratunac? Da li je neko na Petrovdan došao da se pokloni i oda počast srpskim žrtvama, zbog kojih su se desile i njihove žrtve? Da li je neko došao u Srebrenicu? Borisa Tadića ne računam. On je onako pola naš, pola njihov. Dakle, u Srebrenicu je došao predsednik Republike Srbije, Boris Tadić.
poklonio se žrtvama. To je uradio predsednik Vlade Aleksandar Vučić. Znate li kako je prošao? Svi smo videli. Došao je Dodik. Ja pitam da li je Izetbegović došao u Bratunac? I stari i mlađi. Nije. Zato je sramota ono što je gospodin Đurić, narodni poslanik, uradio u Narodnoj skupštini, negirajući i međunarodne zakone i deklaraciju Narodne skupštine. I zato pitam šta ćete preduzeti povodom toga. Moje drugo pitanje je tužilaštvo. Evo ga, Đorđe Vlah. Dan posle afere Jeremića, takođe toplo pripijen kao ono za Tadića što sam pokazivao. Evo ga ovde. Ja pitam šta će tužilaštvo preduzeti povodom delovanja Jeremića dok je vršio najviše državne funkcije. Da li će ga goniti? Zato što je delovao protiv ustavnog uređenja Srbije i Crne Gore, koja je imala svoju teritoriju i svoje granice i svoju ustavnu povelju. I protiv delovanja povodom proglašenja lažne države Kosova i Metohije i njegove podrške toj državi. Takođe protiv ustavnog uređenja Republike Srbije. Hvala. Hvala. Hvala kolega Rističeviću. Da li se još neko javlja za reč? Aleksandar Marković, izvolite, gospodine Marković. Hvala, predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, pa svedoci smo poslednjih dana hajke koja se vodi protiv ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića od strane i Dragana Đilasa i Boška Obradovića i ostalih iz tog Saveza za Srbiju, zatim nekih medija poput televizije N1, Lista Danas, mnogih drugih i nekih nazovi nezavisnih stručnjaka. Ono što je tu krajnje simptomatično, to je što je ta kampanja otpočela jedan dan nakon najavljene opsežne istrage protiv Dragana Đilasa, koju je najavio upravo Nebojša Stefanović. I očigledno je da je Nebojša Stefanović takao tamo gde ne treba, da je takao u svojevrsno osinje gnezdo, što bi narod rekao, i izazvao neverovatnu količinu histerije i nervoze kod Dragana Đilasa, koji je momentalno dao nalog da se krene u kampanju. A šta je greh Nebojše Stefanovića? To što se usudio da pokrene istragu, da postavi pitanje kako je moguće da neko ko je godinama tvrdio kako se on zapravo obogatio u Češkoj, kako je tamo postao milioner, kako je on u politiku ušao kao bogat čovek već, kao ostvaren čovek i slično, a onda se ispostavilo, i o tome su novinari pisali, da su sve njegove firme u Češkoj za sve vreme postojanja i poslovanja imale ukupnu dobit od 74.000 evra. Dakle, da za sve vreme nije potrošio ni jedan jedini dinar u Češkoj, on je u Srbiju mogao da donese maksimalno najviše 74.000 evra. Ni dinara više. E sad se nameće glavno pitanje, kako je od tih 74.000 evra došao do 25 miliona evra? Koliko on sad zvanično tvrdi da ima, odnosno priznaje da ima 25 miliona? Iako mi znamo da je mnogo više, čak desetostruko više, ali on priznaje 25 miliona i sad se postavlja pitanje, prijatelju, imao si 74.000, danas imaš 25 miliona. Kako? I to sve u vreme vlasti njegove stranke, a za čije vreme je i on sam obavljao mnoge važne državne funkcije, direktor one nepostojeće kancelarije, ministar, ako se ne varam, ministar za NIP, nacionalni investicioni plan, pa onda gradonačelnik Beograda i tako dalje. E, tu odgovora nema, tu ćutimo. Umesto odgovora imamo hajku na ministra Stefanovića. Imamo kampanju o nekakvom falsifikatu i sve ostalo što danima gledamo na N1, danas učitamo, ne sumnjam da će sutrašnje izdanje Vremena i Nina biti posvećeno tome. A o čemu se ovde zapravo radi? Radi se o pukom skretanju pažnje sa najavljene istrage, a sve zbog straha šta će ta istraga zapravo pokazati. I moje pitanje je upravo upućeno ministru unutrašnjih poslova i glasi da li će tom istragom biti obuhvaćen i period kada je Dragan Đilas bio gradonačelnik Beograda. Zašto ovo pitam? Zato što je upravo taj period obeležen mnogobrojnim više milionskim aferama u kojima je Dragan Đilas bio glavni akter. Slobodno možemo reći, dakle, da je ceo njegov mandat bio zapravo jedna velika afera.
I više puta smo i ovde u Narodnoj skupštini govorili o tim aferama, iznosili smo i konkretne podatke, navodili konkretne iznose i postoji osnovana sumnja da je rezultat upravo ove razlike o kojoj sam govorio, od 74.000 do 25 miliona, proizvod ovih afera o kojima pričam. Dakle, Bus Plus, Puzzle Grad, nabavka i ugradnja podzemnih kontejnera, nabavka španskih tramvaja, rekonstrukcija bulevara Kralja Aleksandra, Most na Adi i tako dalje i tako dalje. I još mnogo drugih afera koje treba da dobiju konačni epilog. Dalje, ova istraga treba da pokaže i da li je Đilasova Direct Media stekla protivpravnu imovinsku korist, a na štetu Radio-televizije Srbije u iznosu od 650 miliona dinara u periodu od 2009. do 2018. godine. Dakle, u pitanju je, kako se navodi, nelegalno poslovanje oko zakupa televizijskih sekundi, a u vreme kada je Dragan Đilas bio na vlasti. Dakle, i o Đilasovom karakteru i o njegovim ambicijama možemo da pročitamo i u knjizi Ivana Stankovića Kako da logija se zove knjiga. U pitanju je suvlasnik svojevremeno agencije marketinške Sači i Sači, starije generacije se verovatno sećaju iz 90. godina, koji kaže: tada je u našu agenciju došao i jedan od vođa studentskih protesta 1991. 1992. godine, jedan od osnivača Radija B2, budući gradonačelnik Beograda Dragan Đilas. Imao je veoma jasne političke ambicije. Jedna od prvih stvari koje je rekao bila je da želi da bude premijer. Živi bili, pa videli. Taj isti Ivan Stanković posle u jednom intervjuu kaže da je profesor Ivan Steinberger, koji je u to vreme bio i dekan filozofskog fakulteta, jednog dana došao i rekao nam: imam jednog momka, on je lider, odlično misli, misli na Dragana Đilasa. Trebalo bi da se upoznate i radite sa njim. Đilas je nakon toga otišao u Češku da nosi gajbice, a onda se vratio kod nas u agenciju i to kao direktor medija. Nije ga interesovao sam advertising, ali on je fantastičan trgovac, izuzetan menadžer. Pronašao je sebe u medijskom biznisu. Kako je on pronašao sebe? Pa možemo da vidimo kako je mađioničarski od 74.000 evra napravio 25.000 evra. Svima ste produžili nekoliko sekundi. 25 miliona evra. I vama sam, i vama. Pustite mene još par sekundi da završim. Dakle, imamo situaciju u kojoj je neko, po svemu sudeći, na krajnje sumljiv način, stekao bezobrazno bogatstvo. Bezobrazno bogatstvo. Na krajnje sumljiv način. I to dok su građani Srbije rapidno siromašili. I sad bi opet da se vrati na vlast, da nastavi sa ličnim bogaćenjem. Ali ima jedan problem. Građani Srbije dobro znaju sve ono o čemu sam govorio. I građani Srbije dobro znaju da procene ko je zaslužio da vodi Srbiju. Zahvaljujem. Hvala, kolega Marković. Pauzu određujem 2 minuta. Sada određujem pauzu do 12.30, kada ćemo nastaviti rad po drugoj tački dnevnog reda. Hvala. Dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo sa radom. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Razmatranje redovnog godišnjeg izveštaja Zaštitnika građana za 2018. godinu, koji je podneo Zaštitnik građana, sa predlogom zaključka Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu od 17. juna 2019. godine. Saglasno članu 90 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam da su pozvani da sednici prisustvuju magistar Zoran Pašali, Zaštitnik građana, Olja Jovičić, generalni sekretar Stručne službe Zaštitnika građana, Tanja Dlesk, vršilac dužnosti pomoćnika generalnog sekretara i Tatjana Rakić, viši savjetnik. Molim poslaničke grupe, ukoliko to već nisu učinile, da odmah podnesu prijave za reč sa redosledom narodnih poslanika. Saglasno članu 192, 193 i 238 stav 4 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram jedinstveni pretres o redovnom godišnjem izveštaju Zaštitnika građana za 2018. godinu, koji je podneo Zaštitnik građana 19. marta 2019. godine, sa predlogom zaključka Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu od 17. juna 2019. godine. Maja Gojković se javila za reč. Povreda Poslovnika. Izvolite, gospođo Gojković.
Smatram da je povređen član 27. Poslovnika, gde predsednik Narodne skupštine, odnosno predsedavajući, se stara o primeni ovog Poslovnika, znači stav 2. Zaista moram da vam ukažem na to da je u Poslovniku vrlo jasno definisano i tako i sazvana ova sednica, da je naš rad od plenumski od 10 do 18 časova. Na vreme smo utvrdili, odnosno poslali dnevni red svim učesnicima u raspravi povodom tačaka dnevnog reda koje imamo pred nama i ne vidim razloga zašto je došlo do toga da mi u 10 časova krenemo sa postavljanjem pitanja i nakon toga damo pauzu do 12:30 da bi raspravljali o izveštaju Zaštitnika građana za 2018. godinu. Smatram da je došlo i do nepoštovanja ovog parlamenta. Mi nismo samostalna trgovinska radnja koja takođe treba da se pridržava nekog pravila radnog vremena koje istakne, nego smo parlament koji predstavlja građane Srbije. U izveštaju Evropske komisije smo dobili preporuke i kritike, a i sam Zaštitnik građana je više puta ponovio da mi ne raspravljamo. Izveštaj parlament je najvažnija institucija u ovoj državi, zato što je predstavničko telo građana Srbije. Ne može Zaštitnik građana da bude ili bilo ko drugi iznad parlamenta Republike Srbije. I kada mi zakažemo sednicu da raspravljamo izveštaj Zaštitnika građana, onda je to najvažnija stvar. Zaštitnik građana sa saradnicima mora da dođe ovde u vreme u kome smo ga mi pozvali, a vaše obaveze neke druge prirode, koje sigurno ne mogu da se mere sa značajem dijaloga u parlamentu i značaju raspravljanja vašeg izveštaja za prošlu godinu, zbog koje smo mi i dobili kritike ovde kao parlament zašto to ne činimo, ne mogu da budu nešto što ne može da se pomeri. Ne može rad parlamenta da se ponovi. Ne mogu poslanici da se prilagođavaju obavezama Zaštitnika građana, nego baš naprotiv. Kada zakažemo sednicu, očekujemo da u vreme koje smo mi predvideli da se raspravlja o tome, Zaštitnik dođe ovde i pokaže da nas poštuje. Hvala i tražim da se glasa o povredi člana 27. Hvala, gospođo Gojković. Nastavljamo dalje sa radom. Da li predstavnici predlagača, magistar Zoran Pašalić, Zaštitnik građana i narodni poslanik Petar Petrović, predsednik Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, žele reč? Reč ima, ponovo se javila Maja Gojković. Izvolite, koleginice Gojković. Niste mi dali obrazloženje povrede poslanika člana 27, kako se desilo da mi raspravljamo u 12:30 o ovom izveštaju, a ne u 10 časova kada smo zakazali sednicu. Molim da mi objasnite kako je došlo do toga i da li sam ja u pravu da je došlo do nepoštovanja parlamenta od strane Zaštitnika građana. Nekomu je izašao u susret. Predsednik parlamenta Zaštitniku građana, da znaju poslanici i javnost, nije izašao u susret. Juče sam poslala poruku da ne dolazi u obzir da mi pravimo pauzu zato što Zaštitnik građana ima druga posla. Znači, predsednik parlamenta mu nije izašao u susret. Niti bi. Posle ovoliko kritika koje smo dobili zato što nismo raspravljali o izveštaju Zaštitnika građana i raspravljamo sada, u julu mesecu, i zakazali smo prošle nedelje, znači bilo je dovoljno vremena da se napravi raspored u obavezama Zaštitnika građana, a ne parlament da pravi raspored kako Zaštitniku građana padne na pamet. Tako da želim da javno zna da nisam izašla u susret Zaštitniku. Da se to desilo na neki drugi način, mimo prave forme komunikacije između parlamenta i onog koga smo mi pozvali ovde. I ako neko stalno govori da mi nemamo
da mi ne sprovodimo funkciju drugih nekih organa vlasti ili poverenika u dovoljnoj meri, onda da se zna sa kakvim se mi izazovima suočavamo, da svako danas u ovoj državi smatra da je iznad parlamenta. Ako ćemo da jačamo institucije parlamenta i ugled našeg parlamenta, moramo otvoreno da razgovaramo kako to izgleda u stvarnosti, bez obzira da li je to poverenik ili neko drugi. Hvala. Hvala, gospođo Gojković. Naravno, u skladu sa Poslovnikom dugujem objašnjenje, odnosno obrazloženje. Smatram da ste apsolutno u pravu i preuzimam, kako bi to pravnici rekli, komandnu vrstu odgovornosti. Ja inače sam saznao u 10 časova i 50 minuta da ćemo nastaviti sa radom u 12:30, ali opet i moja odgovornost, pošto sam predsedavao parlamentom, tako da nisam imao tu informaciju, tako da nisam mogao da nastavim normalan rad parlamenta u skladu sa našim pravilima, procedurama, kao što ste vi lepo rekli, da započnemo u 10 časova i da svoj rad završimo u 16 časova ukoliko ne postoje valjani razlozi da taj svoj rad nastavimo kao prethodnih dana. Ne, do 18 časova, da, kako to piše i u Poslovniku. Izvolite. Prihvatam vaše objašnjenje, ne tražim da se glasa o tome, insistiram da danas radimo do 18 časova i da poverenik dođe i sutra zbog izgubljenog vremena koje smo danas njegovom krivicom izgubili. Hvala. Hvala vama na sugestiji. Nastavit ćemo naravno tako sa radom i takvim sistemom rada kako i piše u Poslovniku. Sada bih dao reč predstavnicima predlagača. Magistar Zoran Pašalić, Zaštitnik građana. Izvolite, gospodine Pašaliću, prijavite se za reč. Hvala najlepše. Jedna mala digresija, mislili ste, predsednice, na Zaštitnika građana. Ja ću doći sutra, to apsolutno nije sporno. Kao što ne smatram da sam daleko od toga želeo uopšte da utiče na rad Skupštine, zamolio sam, dobio sam saglasnost, inače ne bi ništa sigurno samoinicijativno uradio i menjao rad Skupštine, odnosno termine u radu Skupštine, ako se smatra da je moja greška, ja se zaista izvinjavam, sigurno da bez saglasnosti ne bi to uradio. Hvala. Gojković, izvolite. Uvaženi zaštitniče, ja ne znam kako je u regulatornom telu kod vas i ko koga obaveštava i ko traži od koga saglasnost za određene postupke. Kod nas je to sve definisano Poslovnikom. I ako predsednik ovde pred građanima Srbije i pred poslanicima tvrdi da sa mnom i sa niste imali nikakvu komunikaciju, ni pismenu, ni usmenu, verujte mi da je tako. Jer za svaku moje izgovorenu rečenicu postoji sud građana i oni glasaju ili ne glasaju u sledećem mandatu za mene ili za političku stranku koju pripadam i koju predstavljam ovde. Kod vas izgleda nešto drugačije. Niste dobili saglasnost predsednika parlamenta da dođete onda kada vi možete da dođete, po vašem nahođenju. I to je jedina istina. Od koga ste dobili, meni je potpuno u ovom trenutku svejedno. Ali mi ćemo danas raditi onako kako je predviđeno do 18 časa. Ne želim da poslanike ovde zadržavam u vremenu u kojem bi nekom drugom odgovara. Mi dobijamo vrlo važne, značajne kritike kada nešto radimo mimo pravila ove Skupštine. Sa tom praksom smo prekinuli. Uvažili smo svaku preporuku koja je došla ne samo od Evropske komisije, nego i sa drugih strana. Ali onda od parlamenta želimo da napravimo instituciju, kuću koju svi poštuju. Svakim svojim gestom. I mi nećemo da budemo nešto za potkusurivanje kad ko ima vremena da malo svrati pa da ispunimo neku formu,
hoćemo suštinski da diskutujemo o vašem izveštaju. Više puta ste u javnosti govorili da niste imali priliku da razgovaramo o izveštaju, ukazala se prilika i ne možete vi parlament da stavite kao obavezu od 12:30, a da drugo nešto i drugi neki sastanci dobiju prioritet u odnosu na parlament i na predstavnike građana. Ne želim to da prihvatim. Ni zbog sebe kao predstavnika građana i uopšte zbog svih ovih poslanika ovde koji predstavljaju građane Srbije, različite političke opcije, bez obzira da li čine stranke koje podržavaju vladu Republike Srbije ili to čine poslanici koji predstavljaju građane koji glasaju za njih, a trenutno su u opoziciji. Zbog čitavog parlamenta insistiram na tome da nam se izvinite. Ja ne znam koji je to bio sastanak dobio prioritet u odnosu na parlament Srbije. Koji je to sastanak tako bitan da vi odlažete sednicu parlamenta Republike Srbije i da vam bilo ko izlazi u susret zbog toga? A nedeljama dobijamo opomene zašto ne radimo, pa zašto ne radimo, pa zašto ne raspravljamo o vašem izveštaju. Hvala. Hvala, gospođo Gojković. Povreda Poslovnika, Marijan Rističević. Izvolite, kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, povreda člana 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Ne radi se samo o zaštitniku građana. Mi imamo nezavisna regulatorna tela i organe. Ovo je nezavisni organ, zaštitnik. Ja imam osjećaj da oni misle da imaju ucenjivački kapital. Dakle, taj ucenjivački kapital svakoga dana sve više raste. Kao i ovaj deo opozicije. Svi se nešto žale. Svi kao nešto im Skupština, najvažniji organ u zemlji, ne odgovara. Nešto im nije razmatrala, nešto im Skupština nije po volji. Nije im po volji organ koji ih imenovao. Nije im po volji organ koji ih izabrao. Ako nam ne dopustite to i to, mi ćemo se žaliti sve toj Evropskoj komisiji. I ovaj slučaj sa zaštitnikom pokazuje da nezavisni organi i tela misle da su božanski nezavisni. Ne, oni nisu nezavisni od Narodne skupštine. Narodna skupština ih je birala. Možda bi ja voleo da se izveštaj Odbora za poljoprivredu raspravlja u plenumu. O izveštaju Ministarstva poljoprivrede, pa da ja mogu o poljoprivredi da kažem šta hoću. I da imam svoju sednicu. Međutim, o takvoj vrsti izveštaja se ne razmatra. Ovde, koliko ja vidim, imamo pravo prečeg upravljanja Narodnom skupštinom. Nama predsednik Republike nije kasnio. Jedan minut nije kasnio. Došao je 5 minuta ranije. Kad je bio predsednik vlade, dolazio je tačno, odgovarao na pitanje narodnih poslanika. I ne radi se samo o zaštitniku, već i o povereniku, zavereniku i ostalim nezavisnim regulatornim telima i organima, koji misle da su božanski nezavisni od Skupštine i mi to ne smemo dopustiti. Ne tražim da se o tome glasa. Hvala. Hvala, kolega Rističeviću. Sada predstavnik predlagača, magistar Zoran Pašalić, zaštitnik građana, može da se obrati, eventualno odgovori na komentare, diskusije. Izvolite. Hvala za komentare. Zaista želim da se izvinim Narodnoj skupštini Republike Srbije, iako i za nekašnjenja nego određivanja drugog termina stoji moje ozbiljno pitanje i ozbiljna je bila molba da li bi to ikako bilo izvodljivo, osim u situaciji ako nije izvodljivo, ja bi se svakako povinovao terminu od 10 sati i zaista smatram da u ovoj situaciji se ovo može rešiti samo tako što se ja zaista izvinjavam svima vama, predsednici Narodne skupštine Republike Srbije posebno. Hvala. Hvala, kolega Pašaliću. Da li
narodni poslanik Petar Petrović, predsednik Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, želi reč? Ne, dobro. Da li izvestilac nadležnog odbora želi reč? Ne. Da li predsednici, odnosno predstavnici poslaničkih grupa žele reč? Da li se neko javlja za reč? Predsednika i predstavnika poslaničkih grupa. Da li, pročitao sam, nema problema. Vjerica Radeta se javila za reč. Izvolite, gospođo Radeta. Zato sam se začudio, pošto se niko nije prijavio. Izvolite. Neko od odbora. Nisam se prijavila zato što smo očekivali da će Zaštitnik građana da kaže nešto o svom izveštaju, ali u svakom slučaju mi izveštaj imamo ispred sebe i bez tog nekog uvodnog izlaganja spremni smo da govorimo o njemu. Stav Srpske radikalne stranke kada su u pitanju regulatorna tela je opšte poznat i mi ne verujemo u nezavisnost tih organa i ne verujemo, odnosno uvereni smo da drugi državni organi treba da rade svoj posao bez ovih pomoćnih organa, ali kad je u pitanju Zaštitnik građana, moramo da poštujemo Ustav, jer je to jedina takozvana nezavisna institucija koja je predviđena Ustavom Republike Srbije i zato na taj način i gledamo na ovaj državni organ. Ali upravo zato što je Zaštitnik građana predviđen Ustavom Republike Srbije, obavezuje ga više nego druge da vodi računa o interesima države Srbije i o Ustavu Republike Srbije. Mi smo u ovom izveštaju imali priliku da vidimo onako prilično detaljno napisano i čime se Zaštitnik građana bavio i šta je urađeno do sada, šta se planira i tako dalje. Ima tu nekih stvari koje dobro što su rađene, ali ima mnogo važnijih stvari za državu o kojima se, po mišljenju Srpske radikalne stranke, Zaštitnik građana nije bavio ili bar nije bavio u dovoljnoj meri i mi zapravo o tome želimo da govorimo. Zašto sam uopšte počela ovo sa tim našim neverovanjem u nezavisnost tih organa? Pa možda je jedan od najboljih primera upravo prethodni Zaštitnik građana, koji je zapravo bio političar, koji je odmah pošto je poslao, još je bio i Zaštitnik građana, već je bio u kampanji za predsedničke izbore. Vi, gospodine Pašaliću, za sada, bar u javnosti, niste pokazali takve aspiracije i čuvajte se da tako ostane i do kraja. Ako želite, ako budete jednom želeli da se bavite politikom, onda lepo podnesite ostavku, pa čekajte da neko vreme prođe, pa uđite u politiku. Dakle, nemamo tu vrstu primedbi. Ovde ste već na početku ovom uvodnom delu izveštaja rekli da je naredni korak vaš usvajanje, odnosno predlaganje, pretpostavljam, jer usvajanje je u Narodnoj skupštini, izmena i dopuna zakona o Zaštitniku građana. I zaista, ako ta funkcija mora da postoji, a mora zato što je propisana Ustavom, zaista treba da se menja zakon i da ono što vi radite mora da ima, da neko ko ne poštuje to, da mora da snosi i određene posledice, jer ovako se sve svodi, vi ili radili ili ne radili, ništa se ne dešava nekome ko ne poštuje neki nalog Zaštitnika građana. A to nije dobro. Onda ste vi tu samo formalni i onda vaše postojanje ne znači ništa. Ono što nama se ne dopada je to što ste rekli da ste inicirali formiranje mreže ombudsmana Balkana radi boljeg povezivanja institucija ombudsmana u državama regiona. Mi srpski radikali želimo da skrenemo pažnju i javnosti i svim državnim organima, i to radimo redovno, da se svi okanete te floskule Zapadnog Balkana, država regiona i tako dalje. Mi smo država Srbija, jedna od država
u Evropi. Ovo je nešto što se nameće, taj Zapadni Balkan, države regiona, to je nešto što se nameće sa zapada, da bi polako ušlo, evo, i u vaš izveštaj kao državnog organa, i to rade i ministri, i jednostavno da to uđe, da kažem, i uši naroda, a suština je da se zapravo pokuša formirati ta neka grupa država, otprilike to je SFRJ, ali još gore od toga je što su te države planirane da postanu članovi NATO. I onda kad se spoje jednom u taj neki formalno Zapadni Balkan ili države regiona, kako vi kažete, onda to ide ka tom putu i mi zato ne želimo da se uopšte koristi taj termin. Vi kao zaštitnik možete da sarađujete sa zaštitnikom ove ili one države, ali izbegavajte ovo, nemojte da radite nešto što će biti štetno. A kad smo već kod tog, kako vi rekoste, formiranja te mreže Ombudsmana Balkana, nismo videli da li ste i šta ste preduzeli kada su u pitanju ljudska prava Srba u sadašnjoj Hrvatskoj i još, čini mi se, najteži položaj Srba u Crnoj Gori. Tu očekujemo da vi kao neko koga je Ustav vašu funkciju predvideo, a skupštinska većina vas birala, očekujemo vaše određene aktivnosti, ako treba usmerene nekim vašim predlogom i ka vladi i ka predsedniku države i ka ombudsmanima u ovim državama. U svakom slučaju, svaki državni organ mora da se bavi i tim. Ono što, pre nego što krenem, da, vi ste ovde još pomenuli da pritužbe građana, ovo je kraj ovog vašeg uvodnog dela, u najvećem broju govore o povredi prava u oblasti rada poreske uprave, nezakonitog rada izvršitelja i neefikasnoj sudskoj upravi. Mi se zalažemo da zaštitnik građana dobije ovlašćenja da može da štiti građane od svakog nivoa vlasti, od predsednika Republike do mesne zajednice ili obrnuto. Dakle, morate imati takve ingerencije i očekujemo u tim vašim izmenama predloga izmena zakona da će tako nešto i biti predviđeno, jer bez toga, opet ponavljam, ne treba nam zaštitnik građana koji će reda radi sedeti u kabinetu, imati neke ljude, primati platu, a od koga građani nemaju nikakve koristi. I ovo nema veze sa onim ko je zaštitnik građana, nego generalno sa funkcijom. Ne znam da li vi znate, recimo, kažete, imate najviše primedbi između ostalog na nezakonit rad izvršitelja. Srpska radikalna stranka od maja vodi akciju i prikupljamo potpise za peticiju o ukidanju javnih izvršitelja. Namera nam je da za jesenje redovno zasedanje predložimo Narodnoj skupštini novog zakona o izvršenju i obezbeđenju, gde neće biti moguće da javni izvršitelji uopšte rade ovaj posao, a pogotovo ne na ovaj način. I bilo bi logično, kad ste već imali ove primedbe, da ste se kao zaštitnik građana na tu temu izjasnili. Da ste održali konferenciju, da ste rekli da smo i mi očigledno ponukani tim što je veliki broj građana nezadovoljan, da i vi dobijate takve primedbe i da vi kao zaštitnik podržavate jednu takvu akciju. To što smo mi trenutno stranka u opoziciji, vama ne smeta da reagujete u interesu građana, pogotovo što i sami kažete da taj problem imate. Vi morate isto tako, reakcija na zaštitnika građana na notare. Da li vi mislite kao zaštitnik građana da je normalno da su sve overe potpisa uzete iz ingerencija sudova i lokalnih samouprava i da su prebačene nekim notarima koji
prvo nema u svakoj opštini, pa onda opština koja nema notara može potpise da overava i u opštini i u sudu, a ona koja ima, građani moraju da overavaju sve tamo za neuporedivo veću količinu novca nego što je to kod notara. Da li vi mislite da je normalno da potpise pred svake izbore treba da overavaju notari ili to može da se vrati u ingerenciju lokalnih samouprava, odnosno sudova? Sve su to stvari koje interesuju svakog građanina i vi ne morate čekati da vam se svaki građanin pojedinačno obrati da biste vi izašli sa stavom zaštitnika građana. Niste reagovali, mi smo ovde raspravljali, evo, pre desetak dana, možda i manje, o komunalnoj miliciji. I tu smo očekivali vašu reakciju. Znate, ovo što je predviđeno zakonom o komunalnoj miliciji, da vam sad ne prepričavam zakon, valjda ste pratili, je nešto što je apsolutno neprihvatljivo. Da može neki komunalni milicioner bez uniforme da privodi čoveka, da mu stavlja lisice, da ga bije, da ga legitimiše. Dakle, i tu smo očekivali vašu reakciju, vaš stav. Isto je bilo i kada su uvedeni upravnici zgrada, govorim vam o nekim institucijama sa kojima već građani imaju ogromnih problema, sigurno to dolazi kod vas. Mi kad pričamo, kad se donosi zakon, skupštinska većina naravno ne prihvata naše stavove, zato što imaju oni drugačiji pristup, drugačiji koncept i zato i predlažu se takvi zakoni i logično je da skupštinska većina glasa za njih. Ali vi niste zaštitnik skupštinske većine, niste ni opozicije. Vi ste zaštitnik građana, ali o nekim tako bitnim stvarima gde se potpuno za 180 stepeni menjaju neki odnosi u društvu kad su u pitanju vršenje nekih usluga, vi tu morate da se pojavite. Pitanje javnih nabavki je nešto o čemu smo raspravljali pre neki dan kad je ovde bio predstavnici raznih komisija, nije ni važno. Ako mi srpski radikali već mesecima pričamo o tome da postoji problem sa javnim nabavkama, da se ne poštuje zakon, da se veliki poslovi zaključuju bez javnih nabavki, mi uvek za primer uzimamo američku firmu Bechtel i tih 300 miliona evra za koje mi tvrdimo da su uzete iz budžeta preko Skota i Zorane Mihajlović. Vi niste sudija i vi niste mogli, ne možete to da ispitujete kao sudija, ali kao zaštitnik građana, jer pare u budžetu su pare svih građana, i moje i vaše i onih koji nisu ovde, i vi morate i o tome da razmišljate. Danas je 11. jul. Danas je dan kada se u Potočarima, u Srebrenici obeležava dan kada se tamo desio ratni zločin. Mi smo danas, nažalost, ovde imali strašnu bruku i sramotu da je poslanik koji navodno bojkotuje pa se vratio u Skupštinu, rekao kome se to sviđa, kome se ne sviđa, to je genocid. To je strašno. Vi naravno ne možete isterati poslanika iz parlamenta, ne možemo ni mi, ali verujemo da neko ko tako misli i ko to sme da kaže, da ga građani nikada više neće ni pozdraviti u komšiluku. Ne znam kako će osramote danas da se vrati kući, kako će proći pored nekoga koga sretne u komšiluku. To je zaista nešto što je nezabeleženo, naravno nema veze s vama, ali s vama ima veze nešto drugo. Da li ste vi primetili, čuli, videli, pročitali da je grupa onih karakondžula koje sebe nazivaju žene u crnom razvila transparent da traže od države Srbije da prizna da je u Srebrenici bio genocid? Dakle, na takve stvari moraju da reaguju svi državni organi, od predsednika države do vas kao zaštitnika građana. Svi, jer sve više se čuju ti glasovi koji dolaze sa zapada, pojavljuje se neki novi uslov, mora Srbija da prizna da je u Srebrenici bio genocid, pa da mi za sva vremena ostanemo genocidan narod, da bismo, jel te, išli u Evropsku uniju. Morate da se precizno vi izjasnite o takvim stvarima. Naravno, mi srpski radikali
znamo, dokazano je, utvrđeno je i verujemo da većina narodnih poslanika, pa valjda svi koji danas ovde sede, su u uverenju da se u Srebrenici nije desio genocid. To što se desila ta sramota sa tim poslanikom, kako se zove uopšte on? Vladimir Đurić. Ne znam ni kako se zove, ali prosto hoću da kažem da, da mu znaju ljudi u komšiluku, da ga pljune svako koga sretne. Da li vi znate, i da li ste, nemoguće da ne znate, zašto niste reagovali već evo svake godine od kad ste vi na tom mestu da jedna grupa tih nevladinih organizacija, takozvanih nevladinih, a i te kako pripadaju nekim vladama, ali ne vladi Srbije, da organizuju neki festival Mirdita, da nam se Šiptari smeju u lice u Beogradu. I niko ne reaguje, idu tamo neke budale da to gledaju, idu tamo neki izdajnici sopstvenog naroda i sopstvene države da im aplaudiraju, a mi želimo da imamo zaštitnika građana koji će da kaže na konferenciji, ljudi, ovo ne može da se dešava u državi Srbiji, kakva Mirdita u Srbiji kad na Kosovo i Metohiju ne može da uđe nijedan ministar Republike Srbije, ne mogu, evo, juče preključe kad je zabranjeno lekarima sa VMA i Vulinu da uđu na Kosovo i Metohiju, a mi dozvolili da se drži festival Mirdita šiptarskih nekih probisveta koje dočekuju probisveti u Beogradu. Da li vi znate i da li vi svi kolege znate da je Kolarac, čuveni Kolarac, rukovodstvo te, Kolarac je institucija, da su dozvolili da opet neki probisveti i hohštapleri večeras drže tamo neku predstavu gde će promovisati genocid u Srebrenici. Dakle, ovo je prosto neverovatno šta se dešava ovoj državi i ovom narodu. I da niko ne reaguje, da se, ne znam ko, da li je to u nadležnosti grada Beograda, ko tamo postavlja rukovodstvo, to rukovodstvo kompletno sutra mora biti smenjeno. Sutra moraju da svi biti smenjeni, oni koji su dozvolili da se promoviše navodni genocid u Srebrenici u Kolarcu. I tamo će ići večeras neko da to gleda i da tome aplaudira. Valjda kao ovaj poslanik što je danas rekao, kome se dopalo, kome se ne dopalo, to se desilo. Dakle, nema, evo slučajno se potrefilo da o vašem izveštaju raspravljamo baš danas, ali ovo bi bila naša tema i ove sve teme o kojima govorim i da je to bilo nekog drugog dana. I zaista se nadam da ćete bar evo posle ove moje rasprave i ostalih kolega iz Srpske radikalne stranke, pa verovatno i kolega ostalih koji će danas o ovome govoriti, da čujemo šta zaštitnik građana misli o tome. Sutra se u Zalazju, u jednom mestu u opštini Srebrenica, održava pomen srpskim žrtvama. Srpskim žrtvama koje su pobile horde Nasera Orića. Da li to u Srbiji neko zna? Naravno, delegacija Srpske radikalne stranke će biti tamo, Nataša Jovanović i Sreto Perić, tamo će ih sačekati naši ljudi u Republici Srpskoj, ali pazite, vi morate da radite ne samo za ovaj moment, kao i mi koji smo u politici, mi moramo da radimo i za istoriju, mi moramo da ostavimo iza sebe nešto čime će se generacije posle nas ponositi, a ne da svojim činjenjem ili nečinjenjem doprinesemo da ostane ljaga na srpskom narodu za neka vremena kad nas ne bude bilo. Ne smemo tako da se ponašamo i ne smemo to da radimo. Vi ste ovde u ovom svom izveštaju važno je pomenuli da ste konstatovali da u Srbiji nisu dozvoljeni istopolni brakovi. Pa nisu i ne treba da budu. Vi se bavite nečim što zaista ne bi trebalo da se bavite, bar ne na ovaj način. Nemamo mi ništa protiv gej populacije, nemamo ništa protiv ljudi takvog opredeljenja. Neka ih, neka žive svoj život kako god im odgovara. Ali da ih zaštitnik građana kuka što u Srbiji nisu dozvoljena
dozvoljeni gej brakovi, to je nedopustivo. Nema ih u Ustavu i ne možete ni da pričate o njima. Možete da pričate ako mislite da je nekom lično ugroženo neko pravo, nekom iz te populacije, mi ćemo vas podržati da mu zaštitite lično pravo. Ali ovako, ovo svakako ne. Govorite i o osobama sa invaliditetom, o nacionalnim manjinama, o licima lišenih slobode. Nisam sigurna ni da, ne znam, zaista da nacionalne manjine u Srbiji imaju nekih problema. Mi, srpski radikali, se zalažemo da imaju apsolutno sva moguća prava na najvišim evropskim i svetskim standardima, ali ne verujemo da bilo ko ima problema kao nacionalna manjina u Srbiji i ne treba da ima. Ali kada su je u pitanju, kada su lica lišena slobode, evo završavam, vidim da sam vreme potrošila, samo još jednu rečenicu, moram da vam kažem da postoje problemi kada su u pitanju lica lišena slobode. Vi znate da postoje neka lica kojima su izrečene nezakonito kazne od 40 godina jer su kažnjeni za dela koja nisu, krivična dela koja nisu postojala kao krivična dela u vreme kada su ta dela navodno izvršena i da recimo Zvezdan Jovanović i Legija su već godinama potpuno izolovani i staklima onim neprobojnim, odvojni, čak ne mogu da pomiluju ni dete, ne mogu da se pozdrave ni sa ženom, ni sa članom porodice. To traje godinama, to je valjda prepisano iz Gvatanama. To je između ostalog vaš posao da se bavite i o takvim stvarima. Hvala. Hvala vama, koleginice Radeta. Sada reč ima Ana Karadžić, izvolite. Zahvaljujem, potpredsedniče. Poštovani gospodine Pašaliću sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, pred nama se nalazi jedan veoma važan izveštaj. Značajan je za sve nas i koji sedimo ovde i sve one koji su u izvršnoj vlasti, jer pokazuje na neki način kakvo je to zadovoljstvo građana radom organa uprave uopšte. Ne bih se previše vraćala na prošlost, niti bi se bavila ranijim zaštitnicima građana i njihovim izveštajima, ali imam potrebu da kažem i zadovoljstvo, pre svega da ova funkcija više nije politizovana i da sada zaista se radi na pravi način. Jer koliko shvatam, vi ne pretendujete ni na jednu političku funkciju, niti se bavite politikom sa mesta zaštitnika građana, jer bi to bila suspenzija i Ustava i Zakona o zaštitniku građana. Mi smo i ranije o tome razgovarali, na taj problem ukazivali kao Pokret socijalista. Iz tog razloga mogu slobodno da kažem da vaš izveštaj smatramo relevantnim i stručnim i sveobuhvatnim. Detaljno sam ga pročitala, svaki pojedinačni problem kojim ste se bavili ste detaljno opisali. I važno je što su prikazani svi nedostaci i preporuke koje smatrate da postoji na osnovu onoga što ste videli na terenu i na osnovu pritužba građana. S tim u vezi želim da kažem da smo mi svi ovde zajedno da debatujemo, da razgovaramo i da vidimo na koji način i preko kojih zakona, izmena i dopuna zakona i tako dalje možemo da utičemo na poboljšanje položaja svih građana Srbije. Pre svega bih izdvojila kao krunu vašeg rada u ovom izveštaju kampanju Otvorena vrata koju sprovodite u Beogradu, kao i Dane ombudsmana u unutrašnjosti Srbije, jer na taj način se zaista približavamo građanima, što i jeste cilj, pogotovo vi kao nezavisni organ kojim oni mogu da se obrate, ali i svi mi ovde koji smo svakodnevno na terenu i razgovaramo sa njima o svim problemima koje imaju. Takođe bih pohvalila vaše unutrašnje uređenje službe. Koliko sam shvatila, pročitala u vašem izveštaju, imate odeljenje za hitno postupanje, koje je jako važno, jer je važno da se što pre i na vreme blagovremeno reaguje na sve pritužbe građana i to je za svaku pohvalu. Ne treba da se poredimo ni sa drugim zemljama u regionu, ni Balkanu i tako dalje, ali sigurno ima dobre prakse kada govorimo o ombudsmanima koji sprovode praksu na svojim dužnostima i u Evropi i u regionu i dobro je što ste napravili ove bilateralne sporazume i sa Bugarskom i Turskom i Slovačkom i Rusijom, jer na taj način možemo unaprediti i naš rad u Srbiji. Naša država je smatran svakako parametar za visok nivo poštovanja ljudskih prava.
jer smo dokazali, pogotovo ne samo zemljama u regionu, već i u Evropi, kakav smo odnos imali prema migrantima kada je bila velika kriza i kako smo se ljudski ponašali prema njima bez obzira na neka ograničenja u pre svega finansijskim resursima koje smo sigurno posjedovali. Ono što me više od svega toga brine jeste podatak koje sam pročitala, to je da četvrtina od ukupnog broja primljenih pritužbi u odnosu na prava deteta se odnose isključivo na nasilje nad decom i to je zaista alarmantan podatak i zaista je potrebno da sve institucije što intenzivnije rade na rešavanju ovog problema. Takođe je važan vaš izveštaj vezan za zastupljenosti žena na mestima odlučivanja. Smatram da tu imamo jedan veliki pomak, obzirom da danas na rukovodećim funkcijama i kako u državnoj upravi, tako u vladi, tako i na mestima predsednika opština se nalaze žene. Mi u Skupštini imamo žensku parlamentarnu mrežu koja podržava i daje predloge ove vrste za razvoj uopšte žena kako bi se bolje snalazile i bolje radile na tim rukovodećim pozicijama, kao i rodno ravnopravno budžetiranje koje je takođe značajno. To kada govorimo o ravnopravnosti polova na rukovodećim pozicijama. Takođe važan delokrug vašeg rada jeste i položaj osoba sa invaliditetom. Nadam se da bez obzira što ovde imate neku ocenu da to još uvek nije na zadovoljavajućem nivou, radi se dosta na tome, tako da se nadam da iz godine u godinu možete da primetite da je trend porasta kvaliteta života osoba sa invaliditetom u Srbiji i kao pristupačnost ste naveli kao glavni osnov, kao glavni preduslov za ravnopravno učešće, što svakako i jeste. Mi smo konkretno, dok sam bila u gradskoj opštini Voždovac, mi smo se kao veće bavili dosta problemom pristupačnosti, jer je postojala dosta zgrada i dosta institucija koje nisu imale tehničke uslove za pravljenje rampi, ali smo kao veće gradske opštine Voždovac radili na tome da pribavimo neka druga pomagala kao što su guseničari i tako dalje, da bismo svakoj osobi koja ima teškoće u kretanju omogućili pristupačnost tim objektima, tako da verujem da i druge lokalne samouprave to isto rade i da je zaista podignuta svest o tome poslednjih godina, što svakako je put kojim treba da nastavimo. Druga tema jeste niska stopa zaposlenosti osoba sa invaliditetom, kao i teži položaj osoba sa autizmom. To je ono što zaista jeste problem i što se nadam da će u narednom periodu zaista da se poboljša. Pomenuli ste stanje u oblasti socijalne zaštite, pogotovo kada govorimo o lokalnim samoupravama, manjak zaposlenih u centrima za socijalni rad i tako dalje. Ja bih istakla jednu činjenicu koju smo više puta ponavljali i verujem da već svi znaju tu rečenicu, ali ja moram da je ponovim, a to je da u periodu reformi i periodu štednje nijedan dinar socijalnih davanja nije umanjen, tako da to opet govori o tome o kakvom položaju osobe socijalno ugrožene, kakav položaj imaju u Srbiji, odnosno kakav je osjećaj prema njima, svest građana, svest vlasti, svest vlade prema njima i uopšte da je na neki način zaista se ophode ljudski i trude da što više omoguće koliko smo u mogućnosti. Takođe, briga o najstarijima, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja vodi računa o tome kroz rigorozne kontrole staračkih domova, već godinama unazad, kroz grad Beograd, kroz razne vrste programa pomoći u kući, tako da smatram da i kada govorimo o tom delokrugu, da je i to poboljšano u odnosu na prethodne godine. Što se tiče mladih, kažete da se suočavaju sa nezaposlenošću i ekonomskim problemima i na tome se radi. Treba uskladiti obrazovanje sa tržištem rada, zato smo pokrenuli to dualno obrazovanje. Želim da istaknem činjenicu da je nezaposlenost znatno manja nego što je bilo u prethodnom periodu, te se nadam da i ovaj problem koji naravno da postoji u svim zemljama, ne samo kod nas, znači nezaposlenost mladih i odliv mladih u inostranstvo, da će iz godine u godinu sve više da se smanjuje. Pokrenuli ste projekat Pristupačnost za sve kako biste podigli svest pristupačnosti građanima. To jeste dobar korak i konkretan cilj tog projekta jeste
unapređenje lokalnih politika kada govorimo o pristupačnosti građana, pogotovo kada govorimo o socijalnoj inkluziji osoba sa invaliditetom, starijih i svih ranjivih grupa. Smatram da je vaš izveštaj zaista sveobuhvatan. Pogledala sam sve tabele koje ste naveli, imate koncizne brojeve i procente i koliko vam je stiglo pritužbi i koji predmeti su završeni u određenom roku, ali ono što je važno jeste da postoji visok nivo postupanja po vašim preporukama, to znači da svi zajedno radimo, da timski i da zaista je velika, velika mogućnost i sigurna sam da ćemo u narednom periodu, da će sve ove, da kažem, svi nedostaci, da će se raditi na njima i da će biti sve bolje. Iz svega gore navedenog želim da naglasim i da kažem da će poslanička grupa Pokreta socijalista, Narodne seljačke stranke i Ujedinjene seljačke stranke u danu za glasanje podržati vaš izveštaj. Hvala. Hvala koleginice Karadžić. Da li se neko još javlja za reč, prijavljuje za reč? Niko se ne prijavljuje za reč? Aha, Neđo Jovanović, izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući. Uvaženi gospodine Pašaliću sa saradnicima, kolege narodni poslanici, poslanička grupa Socijalističke partije Srbije će u danu za glasanje podržati izveštaj Zaštitnika građana, jer za to ima razloga. Pre svega, izveštaj je celovit sa svih aspekata koje izveštaj treba da ima. Obuhvatio je sve segmente delatnosti, odnosno nadležnosti u kojima Zaštitnik građana postupa. Za razliku iz nekog ranijeg perioda, ovaj put imamo nešto što do sada nismo imali. Nismo imali letargiju, nismo imali inertnost, nemamo u stvari, izvinjavam se da budem precizan, i nemamo ono što je najvažnije, bežanje od svog posla. Sve je to bilo pre nego što ste došli na poziciju na kojoj se nalazite. Istini za volju, treba istaći i činjenicu da smo konačno dobili Zaštitnika građana koji se ne bavi politikom i politikanstvom, nego svojim poslom. I to je od strane poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije u svakom slučaju za pohvalu. Uvaženi, ako mogu tako da kažem, Dusmane, želim da sa posebnim akcentom se osvrnem na jedan deo vašeg izveštaja, a on se odnosi na tretman osuđenih lica. Ovo govorim i sa stanovišta profesije kojom se bavim, s jedne strane, a s druge strane i kao predsednik komisije za nadzor nad izvršenjem krivičnih sankcija koje je formirala Skupština Republike Srbije, dakle ovaj parlament. Ono što ste identifikovali kao činjenično tačno i što mi ne dovodimo u sumnju, jeste da se sada u ovim okolnostima kakve jesu, tretman nad osuđenim licima može oceniti kao pozitivniji, neuporedivo pozitivniji nego u nekom ranijem, odnosno prethodnom periodu. U tom pravcu vaša ocena zaista stoji. S druge strane, i ono što ste utvrđivali kroz nadzor koji ste sprovodili, naravno u granicama nadležnosti koje imate, jeste da su i kazneno-popravne ustanove, odnosno kazneno-popravni zavodi, u svakom slučaju doprineli da se poboljšaju uslovi osuđenih lica za vreme trajanja izdržavanja kazne na koju su pravnosnažno osuđeni. Ja želim da skrenem pažnju na jedan izuzetno pozitivan primer, a to je primer kazneno-popravne ustanove, odnosno kazneno-popravnog zavoda u Nišu. Ovaj kazneno-popravni zavod je uspeo da svojim sredstvima, isključivo iz sopstvenih prihoda, revitalizuje kompletan zavod, odnosno kompletnu ustanovu. Od ruiniranih objekata, od ćelija ili bolje reći prostorija u kojima je nekada bilo po 16 do 18 osuđenika, koje nisu imale najadekvatnije uslove ne za život, nego za boravak, počev od toaleta, higijene i svega ostalog, ova kazneno-popravna ustanova je uspela da izgradi, a istovremeno i da ne renovira postojeće objekte u kojima
su zadovoljeni, i to uglavnom zadovoljeni standardi Evropske unije i ono što Evropska komisija nalaže da osuđena lica moraju imati i da taj tretman mora biti upravo onakav kakvim se tim standardima traži. Dalje, upravo je ova kazneno-popravna ustanova svojim sredstvima uspela da napravi svoju ekonomiju. Ogroman broj stoke koja se upravo tu gaji, gde se proizvodi meso koje služi direktno za proizvodnju, odnosno dalje prodaju prema krajnjim korisnicima, ide iz tih proizvodnih objekata. U tim objektima, da ih nazovemo halama, koji je izgradio upravo taj kazneno-popravni sistem, ustanova, zavod, sada se nalaze fabrike koje proizvode delove za automobile, a tu rade osuđena lica. Osuđena lica za to primaju adekvatnu nagradu, u smislu, uslovno rečeno, odgovarajuće plate. Na taj način se još bolje uspostavlja sistem resocijalizacije osuđenih lica. Na taj način se još bolje i adekvatnije ta lica edukuju u smislu njihovog pravilnog vraćanja u društvenu zajednicu, a samim tim i mogućnosti da ih društvena zajednica prihvati kao činioce od kojih društvena zajednica može imati korist. I zaista je ovo jedan očigledno veoma pozitivan primer nečega što sve kazneno-popravne ustanove u Srbiji treba da imaju. Gospodin Dejan Panić, koga moram da pomenem, kao upravnik ove kazneno-popravne ustanove, dao je nemerljiv doprinos da se upravo ovakav način delovanja jedne kazneno-popravne ustanove manifestuje baš onako kako sam ja to sad predočio radi građana Srbije. Da ne govorim o tome da osuđena lica imaju i sva druga prava koja su im priznata međunarodnim dokumentima i Ustavom Republike Srbije. I pravo na veroispovest koju mogu upravo da upražnjavaju u okviru samih prostorija. Postoji i crkva, postoji mesto gde se može vršiti obred i sve ono što vernici imaju pravo i što im je to pravo garantovano i to pravo koriste, odnosno ostvaruju. Dalje, ono što je veoma bitno istaći jeste pozitivno u vašem izveštaju, zato što za razliku od nekog ranijeg perioda vi imate jedan veoma pravičan i pragmatičan pristup kada su u pitanju problemi koji se pojavljuju u društvu. Nažalost, mi smo nedavno imali još jedan problem, govorim još jedan jer je pre 6 godina takav problem takođe postojao, a to je problem sa polaganjem maturskog ispita, odnosno, izvinjavam se, prijemnog ispita. Na taj problem poslanici Socijalističke partije Srbije sagledavaju upravo onako kako bi se ocenilo kao pozitivno vaše postupanje. Šta ste vi uradili? Vi ste tražili prikupljanje informacija od ministarstva s jedne strane, a s druge strane ste na osnovu kompletno prikupljenih informacija i dokaza izvršili odgovarajuću ocenu i zauzeli odgovarajući stav. Zaštitili ste decu, a s druge strane ste poštovali instituciju. Šta smo imali u tom istom, odnosno sličnom događaju pre 6 godina? Imali smo jedno prevashodno, nadobudno, arogantno i nepravično ophođenje ombudsmana, gospodina Saše Jankovića. U kom smislu arogantno, nadobudno, neprofesionalno i nepošteno? U tom smislu što je taj isti gospodin, umesto da se obrati ministarstvu prosvete, zatraži adekvatne informacije kao što ste vi učinili, on je presudio i bez dokaza, bez bilo kakve argumentacije, bez bilo čega što bi moglo da barem uputi na odgovarajući i koliko toliko pravilan zaključak. Zato se sa posebnim priznanjem i poštovanjem vašeg postupanja u ponovljenom slučaju kršenja određenih pravila moramo odrediti upravo ovako kako sam rekao.
uradili ste dobro, uradili ste pravilno. Što se tiče ostalih delova izveštaja, gospodine Pašaliću, naravno da se mogu prihvatiti kao činjenično utemeljeni, kada su u pitanju povrede prava deteta i kada su u pitanju povrede koje se odnose na takozvane ranjive grupe. Kada su u pitanju deca, kao naša najveća vrednost, i prema tome sa poštovanjem moramo uvek da se odnosimo i da tako postupamo, mislim da ste locirali one tačke koje možemo smatrati neuralgičnim, odnosno gde su najveće opasnosti kada su u pitanju ugrožavanje prava deteta. I u tom pravcu jeste sugestija svima institucijama sistema, roditeljima, nama, narodnim poslanicima, da se tome posvetimo sa posebnom pažnjom. Naročito tamo gde su u pitanju deca sa posebnim potrebama. U tom smislu i naša zakonska regulativa mora da bude daleko, daleko bolja nego dosadašnja. Ja neću reći da je dosadašnja loša, ali u svakom slučaju kvalitativni pomaci moraju da se učine i da se obezbedi još širi, još veći obim prava dece sa posebnim potrebama. U tom pravcu i na nama, kao narodnim poslanicima, postoji posebna vrsta odgovornosti. Ali ne možemo da snosimo sami tu odgovornost ukoliko predlagač, odnosno resorno ministarstvo, ne pokrene proceduru za najpre donošenje ili utvrđivanje nacrta, kasnije predloga zakona o kome mi možemo ovde da raspravljamo. Kada je u pitanju vladavina prava, gospodine Pašaliću, želeo bih da vam skrenem pažnju da ste ukazali na određeni broj pritužbi građana koje se odnose na pravosuđe. U tom smislu želim da istaknem jednu dimenziju vašeg delovanja koja se takođe može okarakterisati pozitivno, a to je da ste se ogradili od uticaja na pravosuđe kao nezavisnu, samostalnu granu vlasti, sudske vlasti. Dakle, nemate onaj način koji bi predstavljao nametanje odluka sudovima, tužilaštvima, jer bi to bio način direktnog uticaja ili pritiska na pravosuđe. Ajde da tu budemo potpuno otvoreni i iskreni. Pa upravo je ono o čemu smo juče raspravljali dokaz da sam u pravu kad ovo ističem, jer je bivši poverenik za zaštitu informacija i podataka o ličnostima imao ni manje ni više nego slobodu da nalaže sudovima šta treba da rade i kako treba da rade. Pa su čak rešenja davana u tom smislu, nalaže se predsedniku suda da mora nešto uraditi. Da li je to direktno zadiranje i uticaj na sudsku vlast? U tom smislu moram mog uvaženog prijatelja i kolegu, gospodina Đorđa Komlenskog, da bezrezervno podržim. Naravno, nije u domenu vaše nadležnosti, ali je i tekako činjenično utemeljeno, apsolutno tačno, da smo imali višestruku povredu prava na dostupnost informacijama koje su javnog karaktera, kada su u pitanju podaci koji se vezuju za portal sudova, gde mi, ne samo oni koji se bavi profesijom, nego građani u celini, mogu da uvide i da se upoznaju sa podacima koji moraju imati javni značaj, jer su i suđenja javna. Svako suđenje može biti nejavno samo ukoliko za to postoje posebne okolnosti i ukoliko takve okolnosti nameću da se isključi javnost, a u svakom slučaju javnost prisutna. Nama je ta javnost bila uskraćena, zabranjena, zato što nismo mogli da ostvarimo uvid u podatke od kojih zavisi jedna vrsta opreza, a s druge strane distanciranja od nekih negativnih pojava koje se mogu desiti u budućnosti. Bilo ko, advokat, građanin, tužilac, tuženi, svejedno je, mora imati uvek mogućnost
da ostvari uvid u ono što je od značaja za njegov pravni interes. Nažalost, to pravo je bilo uskraćeno. Sve ovo sam govorio isključivo iz razloga što vas podržavamo upravo u tome što ste napravili jasnu distinkciju ili diskrepancu između nadležnosti zaštitnika građana s jedne strane i onoga što rade sudovi i tužilaštva, odnosno pravosudni sistem u cjelini. Naravno da je u vašoj nadležnosti da na svaku pritužbu, pa i kad su u pitanju sudovi, organi uprave i tako dalje, adekvatno odgovorite. Pa čak i da u skladu sa tim pokrenete odgovarajuće postupke u smislu davanja inicijativa za takve postupke, pa čak i da podnesete odgovarajuće tužbe. Ali u svakom slučaju, nadležnost između vas i pravosudnog sistema je ovde bila savršeno jasna. Kada su u pitanju druge, da ih nazovemo, grupacije koje su obuhvaćene onim delom vašeg izveštaja, kao uvodnim delom vašeg izveštaja, pomenuću nešto što su moje uvažene kolege već prokomentarisale. Radi se o istopolnim brakovima i sada budemo tu potpuno otvoreni i iskreni. Bez obzira na našu senzitivnost prema toj grupaciji, bez obzira na to što imamo jedan uvreženi način razmišljanja koji je generisan prevashodno tradicijom, običajima, vaspitanjem, a nekakvim drugačijim sistemom vrednosti koji je prethodno bio, jer ja moram da podsjetim i zbog građana Srbije, do nedavno su istopolni brakovi bili ništa drugo nego krivično delo, a to je bilo krivično delo protiv prirodnog bluda. Sada imamo jedan drugačiji sistem ustrojavanja sistema vrednosti koji na kraju krajeva želeli ne želeli moramo da prihvatimo, jer je to sistem vrednosti koji je zasnovan s jedne strane na demokratskim principima i načelima, s druge strane na evropskim standardima koje prihvatamo čim vršimo harmonizaciju sa Evropskom unijom. Pa i u tom delu ćemo kao poslanička grupa Socijalističke partije Srbije prihvatiti vaš izveštaj, bez obzira što imamo razumevanja za sve one koji ovakvom načinu pristupa koji vi imate pružaju odgovarajući otpor. I nadam se da i vi to sa razumevanjem prihvatate. Na kraju, ono što je bitno kada su u pitanju štićenici centara za socijalni rad, bez obzira o kome se radi, da li su u pitanju deca, da li su u pitanju žene, žrtve nasilja, imamo mnogo slučajeva gde su i deca žrtve nasilja, gde su žene žrtve nasilja, ali u zadnje vreme neretke slučajeve gde su i muškarci žrtve nasilja, naročito starije osobe, u vašem izveštaju možemo da utvrdimo da ste dobro locirali probleme i da ste izveli odgovarajuće zaključke na osnovu kojih dajete dobre sugestije kako unaprediti kompletan sistem kada je u pitanju zaštita ovih kategorija. I u tom pravcu takođe imate našu podršku. Ja ne bih dužio dalje, još jednom ću se pozvati na ono što je suštinsko, što sam želeo kao profesionalac, kao pravnik, kao advokat da istaknem, da su konačno prepoznata prava osuđenih lica, da su na osnovu prepoznavanja tih prava osuđenih lica izvršena odgovarajuće analize, da su na osnovu tih analiza svi akteri dali svoj doprinos da se ta prava poštuju. I zato je taj tretman osuđenih lica, kao što je to slučaj sa kazneno-popravnim zavodom u Nišu, značajno poboljšan. Da ne bi bilo diskriminacije, moram da pomenem da se trenutno i u kazneno-popravnom zavodu u Kragujevcu vrše dodatni napor da se kroz ulaganja, kroz investicije poboljšaju uslovi za život osuđenih lica, da je to učinjeno u Užicu u jednom malom zatvoru, da je u Pančevu otvoren zatvor po najvećim evropskim standardima, gde je zaista nešto što se može okvalifikovati kao ponos države Republike Srbije, da jedan takav zatvor
sa jednim takvim sistemom postoji uopšte na Balkanu, a evo postoji, postoji u Pančevu, gde u ćelijama borave ne više od dva lica, gde su uslovi izuzetno dobri, gde su standardi Evropske unije propisani, ispoštovani do poslednjeg detalja. Dakle, naša država se konačno, posle dužeg vremena, opredelila ka nečemu što je dobro, a to dobro podrazumeva upravo u ovom segmentu, segmentu prava osuđenih lica, poštovanje svega onoga što poštuju i primenjuju sve zemlje članice Evropske unije. Ja vam se zahvaljujem što ste me pažljivo saslušali i nadam se da ćemo zajednički i dalje unapređivati rad svih institucija sistema države Republike Srbije kako bi se položaj svih kategorija koje su obuhvaćene ne samo vašim izveštajem, nego i vašim nadležnošću poboljšao. I na kraju ponoviću, u danu za glasanje podržat ćemo vaš izveštaj. Hvala. Zahvaljujem kolega Jovanoviću. Koleginice Radete, vi želite repliku na izlaganje kolega Jovanovića. Izvolite. Kolega je dosta vremena potrošio da govoreći o osuđenim licima i ja to naravno potpuno razumem, to je pre svega i njegova struka, ali nisam saglasna sa svim onim što se ovde čulo, pogotovo repliciram zato što sam i ja govorila o tome. Nije to baš tako sjajno kada su u pitanju osuđena lica u Srbiji, ulaže se u zatvore, činjenica jeste i prave se novi i tako dalje, ali ja sam u svom delu rasprave pomenula slučaj Zvezdana Jovanovića i Milorada Ulemeka Legije. Dakle, ne sme država da dozvoli i vi kao zaštitnik građana da na bilo koji način budu ugrožena građanska, osnovna ljudska prava i procesna prava ni jednog pritvorenika i zatvorenika. Niko nema pravo da procenjuje kome treba ovakvo ili onakvo pravo. Dakle, svi moraju imati ista prava i nemoguće je, i nema u zakonu, ne postoji mogućnost da neko bude toliko godina izolovan koliko su Zvezdani Legija izolovani, da ne može niko s njima da razgovara osim kroz staklo. Ne postoji takva mogućnost u zakonu. Nekom je palo na pamet kao tako je najbezbrižniji da ne razmišlja da li će pobeći. Što će bežati kad će proces protiv njih biti obnovljen i kada će lepo sa slobode da se brane i da otkriju sve ono što je u državi Srbiji još uvek tajna, a naravno oni imaju sve te podatke. Ja sam pre neki dan ovde govorila i o recimo pismu koje je stiglo našem odboru za pravosuđe i upravu od advokata Ljubiše Buhe Čumeta, koji, zamislite, advokat 365 dana ne može da dobije odgovor na pitanje zašto pismo koje je on dostavio svom branjeniku nikada njemu nije dostavljeno i zašto se otvaraju pisma koja on dobija. Evo, i to je tema za zaštitnika. Izvinjavam se, nisam videla da sam... Zahvaljujem, koleginice Radeta. Kolega Jovanović, želite repliku? Izvolite. Zahvaljujem se, predsedavajući. Pa, ja zaista izuzetno cenim i poštujem sve ono što radi kao narodni poslanik moja uvažena koleginica Vjerica Radeta, ali ja zaista nju nisam uopšte pomenuo u svojoj diskusiji, tako da nisam shvatio u čemu je osnov za repliku. No dobro, ja u svakom slučaju ne želim da osporavam ono što je uvažena koleginica Vjerica Radeta istakla, jer ona verovatno raspolaže sa odgovarajućim činjenicama, verovatno da raspolaže možda i sa nekim dokazima na osnovu kojih iznosi tvrdnje koje je iznela, tako da u tom pravcu nemamo razloga da polemišemo. Međutim, ono što sam ja, uvaženi gospodine Pašaliću, hteo da istaknem, jeste primer, i to dva izuzetno važna primera. Jedan je Niš, drugi je Pančevo. Da mi radimo na tome da se poboljšaju uslovi života osuđenika, da se njihov tretman poboljša i da ti primeri to nesumnjivo potvrđuju.
za razliku od onoga što je kao loš primer istakla gospođa Vjerec. Ja ću zato pomenuti činjenice koje niko neće dovesti u sumnju, jer je dovoljno da ode, kao što sam otišao ja u Niš, kao što sam otišao u Pančevo i uverio se da je to tačno. A šta je tačno u Nišu? Tačno je da postoji visok stepen koordinacije upravnika, službe obezbeđenja i ostalih službi u zavodu. Tačno je da postoje dobri uslovi za smeštaj, boravak i održavanje lične higijene osuđenih lica u najvećem broju paviljona. Tačno je da su kvalitet i uslovi za pripremanje hrane na visokom nivou, da su uslovi za zadovoljavanje verskih i zdravstvenih potreba apsolutno primenjeni. Tačno je da postoje uslovi rada u proizvodnim i drugim pogonima unutar zavoda, kao i mogućnost rada pojedinih kategorija osuđenih lica izvan zavoda, jer postoji i poluotvoreni tretman. Tačno je da postoje uslovi za osnovno obrazovanje zainteresovanih osuđenih lica, mogućnost njihove dokvalifikacije. Tačno je da se adekvatno sprovode mere od mogućnosti zloupotreba i tačno je da se pritvorenici vrlo malo pritužuju na njihove uslove rada. Zahvaljujem, kolega Jovanović. Hvala. Reč ima narodna poslanica Nataša Mihajlović-Vacić. Izvolite, koleginice. Zahvaljujem, predsedavajući, poštovane koleginice i kolege, gosti. Nezavisna regulatorna tela i institucije uspostavili smo kao država pre gotovo deceniju i po, kako bismo štitili i unapređivali poštovanje prava i građanskih sloboda u postupanju organa javne vlasti. Dakle, uloga institucije Zaštitnika građana je da neprestano utiče na poštovanje ljudskih prava i sloboda, i to ličnim autoritetom i snagom, kao i ugledom institucije. To znači da je vaš posao da kontrolišete državnu upravu i da blagovremeno i javno reagujete na sve one manjkavosti i nepravilnosti u cilju unapređivanja i jačanja demokratije i vladavine prava. Za izgradnju građanskog društva nema ničeg važnijeg i ništa važnije od jačanja institucija pravnog sistema, i to na delu, a ne samo deklarativno. Dobro je što raspravljamo o izveštajima nezavisnih tela, ne samo zbog građana, već i zbog različitosti u pristupu i mišljenjima i ocenama o radu nezavisnih tela. I to na najvažnijem mestu u državi, dakle u ovom visokom domu. Uverena sam da na taj način šaljemo više nego jasnu poruku iz najvišeg zakonodavnog tela u zemlji, da je Srbija spremna da nastavi, da unapređuje i garantuje ostvarivanje ljudskih i manjinskih prava i sloboda i da nastavi sa unapređivanjem rada organa državne uprave, kako bi se pružila dodatna zaštita i mogućnost da građani mogu još bolje da ostvaruju svoja prava i slobode. Zaštitniče, ja se vama obraćam. Hvala. Vaš izveštaj pokazuje i sadrži sve ono što je potrebno da se celovito sagledaju i predstave aktivnosti Zaštitnika građana kao institucije u izvršavanju ustavnih i zakonskih nadležnosti i u kojem se takođe ocenjuje ostvarivanje i zaštita prava građana pred državnim organima. Vaš izveštaj je za nas iz Socijaldemokratske partije Srbije izuzetno značajan, jer je zaštita, poštovanje i konstantno i kontinuirano unapređivanje ljudskih prava i sloboda naše najprevrednosno, a potom i programsko opredeljenje. Izveštaj Zaštitnika građana je svojevrsni skener društva i stanja u državi kada je reč o ljudskim pravima. I ovaj, kao i svi prethodni, daje ocenu stanja državne uprave i javnog sektora i ukazuje vrlo precizno na neophodne sistemske promene kroz izgradnju i jačanje institucija u cilju unapređivanja vladavine prava, poštovanja ljudskih i manjinskih prava i ostvarivanja prava građana. S druge strane, iz predloženih zaključaka jasna je namera, a jasna je i volja da se jačaju nezavisne institucije u narednom periodu. Zaključci koje ćemo izglasati sadrže preporuke vladi da nastavi kontinuirani nadzor nad radom sudske uprave, javnih izvršitelja i doslednom primenom propisa u svim oblastima,
analiziranjem efekata primene zakona u cilju efikasnog i zakonitog ostvarivanja prava građana i unapređivanja mehanizama za zaštitu njihovih prava. Iz izveštaja, kako ste naveli, važno je da to ponovimo zbog javnosti i građana, vidi se da su se građani u izveštajnom periodu najviše žalili na povrede načela i principa dobre uprave, posebno na povrede prava na poštovanje zakona, prava na poštovanje stvorenih pravnih očekivanja i prava na efikasno postupanje, dok se trećina pritužbi, a bilo ih je nešto više od 3000, u kojima su građani ukazivali na povrede svojih prava, odnosi se na ekonomsko, imovinska i socijalno-kulturna prava. Kvalitet izveštaja ukazuje i na ozbiljan pristup i posvećenost u radu institucije Zaštitnika građana. Vi ste samostalni u svom radu i nezavisni u smislu da vlada ne sme ni na koji način da utiče na vaš rad i rešavanje predmeta, osim neophodne saradnje i pomoći u izvršavanju rešenja koja se odnose na postupanje organa državne uprave. S druge strane, vlada i drugi državni organi takođe imaju pravo da javno ukažu i kažu ukoliko eventualno pogrešno procenite ili analizirate neki zaključak koji organi državne uprave donesu. Svi grešimo. Ljudi smo, možete i vi da pogrešite. Evo, na primer, pogrešili ste što ste tražili da se rasprava odloži za par sati. Dakle, i vlada, kako vi imate pravo da ukažete vladi na propuste, tako i vlada ima pravo da se odredi u odnosu na njih. A onda Skupština je tu da kontroliše i rad vlade, ali i vaš rad, poštovani zaštitniče. Dužni smo, a na to nas dodatno obavezuju i zaključci koje ćemo, verujem, usvojiti. Ja bih volela i kamo sreće da ih usvojimo jednoglasno, bez obzira na to da li smo vlast ili opozicija. Nažalost, opozicije nema u parlamentu. Pardon, kolege iz Srpske radikalne stranke, izvinjavam se, ne mislim na kolege iz opozicije koje ne bojkotuju rad parlamenta, već na kolege iz opozicije koje bojkotuju rad parlamenta. Što je malo nelogično, naročito kada govorimo o ljudskim i pravima i građanskim slobodama, ali dobro. Dakle, naš posao u skladu sa predloženim zaključcima je da pratimo sa dužnom pažnjom rad izvršnih organa sa stanovišta poštovanja preporuka Zaštitnika građana i da zahtevamo da nas vlada redovno izveštava o njihovom sprovođenju. Zaštitnik je, kao što sam već i rekla, utvrdio niz preporuka u gotovo svim oblastima života u kojima se obrazloženo predlažu i dopune izmene Zakona o Zaštitniku građana i donošenje novih, kao što je, na primer, Zakon o rodnoj ravnopravnosti. Pamtim da još iz vremena kada sam kao novinar i urednik iščitavala izveštaje Zaštitnika građana i pratila skupštinsku raspravu o tome, pamtim da nikada nije bilo jednostavno niti prijatno slušati kritike i ocene o svemu onome što građani doživljavaju kao ozbiljnu prepreku u ostvarivanju ličnih prava i sloboda u odnosu na organe vlasti, odnosno u neposrednom kontaktu sa državnom upravom. Verujem da nekima nije prijatno ni danas, naročito onima na koje se odnose preporuke iz vašeg izveštaja, ali ja smatram da je to dobro. Nije prijatno. Iako od uspostavljanja institucije Zaštitnika građana, dakle 2005. godine, pa do danas, Srbija je izgradila razgranat pravni okvir za zaštitu ljudskih prava. Postojao je, postoji i uvek će postojati nesklad između visokih zakonskih standarda koje uspostavljamo svakodnevno i prakse. Zašto? Iz prostog razloga što poštovanja, zaštite i unapređivanja ljudskih prava i sloboda nikada nije dosta. Njihovo unapređivanje nikada ne prestaje. I zato verujem da je važno i dobro da nekima možda ni danas nije prijatno, jer su to upravo ona mesta koja daju priliku za dodatno poboljšanje i unapređivanje rada državnih organa, odnosno državne uprave.
Hoću još da kažem, takođe mislim da je važno i zbog građana, da pitanja ljudskih i građanskih prava i sloboda ne treba ceniti kroz naša politička opredeljenja i u odnosu na to da li smo vlast ili opozicija. Sloboda i ljudska prava, njihovo uvažavanje, poštovanje i zaštita su najviše vrednosti jednog društva i države i za njihovo kršenje ne bi smeli da postoje dupli standardi u odnosu na to ko ih krši. Na ljudska prava ne sme se gledati po principu kakvo sedište, takvo gledište. Neophodno je da svi zajedno, bar u ovom domu, dakle i vlast i opozicija, ali je neophodno i da kao društvo u celini zajednički radimo na jačanju institucija. Mi često zaboravljamo da i u mnogo razvijenijim demokratijama i zemljama sa dugom demokratskom tradicijom, građani takođe imaju probleme i sa korupcijom i sa političkim i finansijskim zloupotrebama, slobodom medija i tako dalje, koji treba da se rešavaju upravo onako kako mi danas ovde na ovom mestu pokušavamo to da uradimo. Socijaldemokratska partija Srbije i ja lično verujemo da je konstruktivna kritika i zdrava polemika izuzetno značajna i korisna. Ja tako vidim i ovaj izveštaj, ali i ovu raspravu. Vidimo i pohvale i kritike izveštaja i to, kao što sam već rekla, jeste pravi način da zajedno definišemo prostor za dalje unapređenje zaštite prava građana kako bismo jačali demokratiju i vladavinu prava. I za kraj, puna podrška poslaničke grupe Socijaldemokratske partije Srbije za vaš dosadašnji rad i za izveštaj koji ste nam dostavili. I kasnije u raspravi govorit ćemo još detaljnije o delovima iz vašeg izveštaja. Želimo vam naravno sreću u daljem radu i zahvaljujem toliko za ovo prvo javljanje.